Ne znam da li sam uspeo, ja ću da mi ispričam tu svoju priču kako je to sve išlo, nije išlo preko veze, kao što je rekao i simpatični mladić. I danas imam nešto što većina vas čak nikada neće imati, većina ljudi to nema. Ja kada idem na svoj posao, ja sam najsrećniji čovjek na svetu. Dakle, ja izlazim iz kuće nasmejan, idem na svoj posao jer moj posao je da se zajebavam i da zajebavam druge i za to dobijem lovu. Ima li išta fantastičnije na ovom svetu od takve vrste posla? Pored toga ja imam mogućnost mojim poslom da pomeram planine, bukvalno. Da ako popovi spavaju sa dečacima, ja napravim fazon o tome i skrenem pažnju na to. Da, ne znam, ako premijer ne radi, ne ovaj premijer, nego... Ako neki premijer ne radi kako treba, da ja svojim šalama skrenem pažnju na to. Ako neki ministar nešto radi, da skrenem pažnju na to. Ako mi nemamo svest o tome da nam deca umiru od gladi, da napravim humanitarnu akciju i da popravim to. I zbog toga ja mislim da sam uspeo u životu. Zato što na kraju, od svih svojih dečačkih snova, ja nisam imao preciznu želju šta hoću, samo sam hteo da radim nešto veliko i da to bude značajno. Ono što je nezgodno kod uspeha, to je da 95% vas neće uspeti. Ja imam drugačiju teoriju. Ko sad nije uspešan, taj nikad neće biti uspešan. Ja verujem da je uspeh deo karaktera i da se ljudi rađaju kao šampioni. Kasnije nadgrađuju to obrazovanjem, životnim iskustvom, mindlovanjem s drugim ljudima, kafanom, nebitno. U kafani razne stvari možete da naučite, verujte mi na reč. Recimo kako da se ne onesvestite dok povraćate, to je dosta korisno. Ali, suštinski, ljudi su uspešni od rođenja. U tom svom mikrosvetu, u svojim tim nekim malim pričama, uspešan čovek ili zvezda, on je zvezda i uspešan već u obdaništu. Da li se brže penje na drvo od ostalih ili namešta krevet bolje ili prvi pojede hranu, potpuno je nebitno. Kasnije u osnovnoj školi uspešan čovjek će opet biti uspešan, on mora u nečemu da bude najbolji. Zato što je kod uspešnih ljudi to, što bi rekli Ameri, lifestyle. Znači, džabe ja vama sad ovde mogu da pričam, istina je, treba verujete u svoje snove, ali treba pre svega da imate snove. Ako nemate snove, u što ćete da verujete? Prema tome, uspešni ljudi su uspešni od samog rođenja. Samo je pitanje šta će sa tim svojim talentom za uspeh da urade tokom života. Neko će se okrenuti kriminalu i bit će najuspešniji kriminalac u Beogradu, tako? A neko će da završi neki fakultet i da postane super direktor i da donese neke ekonomske reforme, da spase Srbiju. Jaka priča. Tako da, ja sam upoznao mnoge uspešne ljude, znači kroz moje misli su prošle najveće svetske zvezde, najveće srpske zvezde. I ono što je zajedničko svima, oni su svi bili uspešni već sa 3, 4, 5 godina. Taj uspeh se ugledao u tome što ostala deca sede i gledaju njih kako pevaju pesmu sa stola trpezarijskog, nebitno. Ali su bili uspešni. Tako da ako do sada u životu niste imali uspeha, nećete ni imati. To gledajte kao dobru vest od mene, da se ne zaluđujete. To ne znači da je vaš život besmislen. Ne, ozbiljno ne znači. Stvarno, ja ću reći kako ja gledam život. Ja mislim da je svako od nas blagosloven što je uopšte živ. I to vučem iz citata pokojnog premijera Đinđića, koji je jednom o tome govorio. Mi smo jedan od 40 miliona spermatozoida koji je oplodio jajnu ćeliju i rodio se. Znači, mi smo svi šampioni i pobednici. Već ste pobedili u toj možda najluđoj trci koje niste ni svesni, ali je to sigurno najluđa trka u kojoj smo učestvovali, tako? Tu je bilo i laktanja i saplitanja i vučenja za dres. Ja tako bilo to, pa da, eto. I nemoj ti si nosad, na šta će dete da liči, izađe, ja gledaj. Ali, vi ste uspeli da to uradite. Bog vam je dao ovaj život i vi u njemu treba da uživate i ono što ja želim da vam kažem je da vi treba budete slobodni ljudi. To je mnogo važno. Treba se boriti za lične slobode, pre svega za slobodu razmišljanja, a kasnije i za slobodu govora. Već sada vam je jasno koliko je to bitno. Oko nas u ovoj zemlji se događaju neviđene gluposti i neviđene gadosti. Ima previše, odnosno njema se tako kaže previše, nego suviše malo slobodnih ljudi, slobodno mislećih ljudi i slobodno govorećih ljudi. Tako da biste išta postigli u životu što ima nekog smisla, vi pre svega treba budete slobodni. Treba da umete da razmišljate i ne treba da se plašite razmišljanja, jer tako smo i sišli sa drveta, tako što je neki baja rekao, čekaj da im šta ima dole, iskočio i tako je nastala ljudska vrsta. Prema tome, ono što nas odvaja od ostalih živih bića na planeti je činjenica da mi umemo da razmišljamo i da onda iz tog svog razmišljanja vučemo neke poteze i za sebe i za druge. Važno je da šta god da bude, da ti kad ostaneš sam sa sobom,
kažeš sebi da si bio uspravan. I to je ono što ja od sebe očekujem u životu i trudim se da tako živim. Tako da teško ćete naći nekoga ko će moći da vam kaže da je mene video na kolenima, osim moje bivše žene, naravno. Nemojte da puzite. Ako puzite, to mora bude sa nekim razlogom koji je iznad vas i vašeg života. A da li je to bezuslovna ljubav ili roditeljstvo, nešto što osjećate prema svom detetu i što treba za svoje dete da uradite, ali ne vidim nijedan treći razlog da puzite pred bilo kim, bilo kada. I ako budete puzali, živjet ćete tako kao gmizavci. A ako ne budete, možda će vam biti malo teži život i onako uzbudljiviji, ali zadovoljstvo postignutim uspehom će biti enormno. Bićete ponosni sami na sebe. Prema tome, nemojte budete toliko opterećeni uspehom. Ja znam jednog tipa koji je uspešan, neviđen, on je đubretar. I stvarno je uspešan. On je radio onaj neki reon sa metlom, pored jednog restorana u kome ja često sedim, mala fabrika ukusa, i onda on meni vikne gde si care, ja ga zovem i pijemo pivo zajedno i onda svi se iščuđavaju kako ovaj iz televizije pije pivo s đubretarom. To je njima jako čudno u ovom Beogradu blaziranom, u kome je sve fancy, nose se Jimmy Choo cipele i vozi se 26-icom, razumete me? Tako da, pa jeste tako, mislim, to je... Ali zaista je tako. Prema tome, nemojte mnogo se opterećujete time. Ako imate talena da budete najbolji u nečemu, to ste do sada već videli i ostali, u nečemu ste bili najbolji. Ako ste bilo čemu u životu bili najbolji, onda niko ne može da vam kaže da ne možete budete najbolji u svemu. To je pitanje, to je lifestyle, to je vaše biće. Vi ste pobednik i to je to. Ja se osjećam kao pobednik. Da sada uzem da otvorim pekaru, garantujem za godinu dana pravim najbolje kifle u Beogradu. Zato što sam ja takav. Tako sam sazdan i takav sam od rođenja. I ništa nikad u svom životu nisam radio za drugo mesto. Ako radite nešto za drugo mesto, bacate taj život potpuno. Za mene je to besmisleno. Nepristojno i nekulturno prema sebi, prema evoluciji, prema čovečanstvu, da ne pokušate da uradite nešto od svog života. Prema tome, slobodno mislite, slobodno govorite, mnogo učite i radite i prepoznajte koji su vaši kvaliteti i u kom segmentu vi možete da ostvarite svoj maksimum, da dajete svoje najbolje. Da bi negde nekada ostao neki trag iza vas da ste postojali na ovoj planeti, da niste samo trošili kiseonik i svirali na semaforu. Tako to vam je ukratko moja priča o uspehu. A onda bih hteo da vam kažem nešto i o neuspehu. Da ne bude kako nikad nisam neuspeo u životu. Moj najveći neuspeh odnosi se na to što sam u celom ovom procesu, radići sve što sam radio, se razveo od svoje supruge i praktično izgubio porodicu, jer mi je porodica bila glavna motivacija zbog koje sam ušao u sve ovo. I tu je malo uspeh kurva, da izvinete. Zato što kada imate u sebi to da budete uspešni i da budete najbolji, vi na tom putu ne razmišljate uopšte koja je cena. Vi idete samo napred. To je kao proboj fronta, recimo, u Prvom svetskom ratu i sada vidite da probijete front i nemate vremena da gledate da li je ovaj pored vas krvari, da li je poginuo pa ga je zamenio drugi i tako dalje i tako dalje. Na tom putu ja sam eto tako probijao sve te granice i urišao napred i uopšte nisam gledao oko sebe ko je ostao tu, ko nije ostao tu. Kad sam se osvrnuo, ja sam bio potpuno sam. I to je skupa cena koju sam platio za ovo. Da li bih je platio ponovo kao neko ko je, ajde da kažemo, uspešan? Ja bih prihvatio taj izazov jer mislim da bih uspeo da prevarim sudbinu, da opet odradim svoje, ali da sačuvam porodicu. Međutim, to je nemoguće. Nemojte se plašiti cene koju treba da platite na tom svom putu do uspeha. Ne kaže on da treba pošto poto da to radite, ali ako krenete od ovoga kako ja to vidim, da uspešni ljudi su rođeni da budu uspešni, onda je to prosto tako. Ko ume to da prepozna i da bude uz vas i da vam bude dobar saputnik i da uživa u vašem uspehu iskreno, taj vam je pravi prijatelj ili supruga ili suprug, potpuno nebitno, i ne bi trebalo nešto da postoji među vama što će vas sprečavati da zajedno jašete na tom uspehu. U mom slučaju, ja malo nisam vodio računa, ona malo nije bila za te visine zainteresovana, tako da je to moj najveći poraz u životu i ja to smatram svojim velikim neuspehom i to me užasno nervira, ali volim otvoreno o tome da razgovaram jer ne želim da izađem odavde da vi mislite ovome sve ide od ruke. Ne ide mi sve od ruke. Razveo sam se, nisam sa svojom porodicom, što je za mene užasna stvar. Ne mogu da vežem pertle jer me bole leđa, imam 20 kg više, opada mi kosa, zalisci mi se spajaju
polako ovde i ovde ima 800 stepeni. Tako da postoji gomila stvari koja meni smeta u mom životu. Ali opet, ne mogu da kažem ni da mi je žao. Zaista ne mogu da kažem ni da mi je žao. Napunio sam 40 godina, rezimirao sam svoj život i svoj posao i kada sam imao 10 godina ja bih potpisao 1/10 od svega što sam doživeo i mislio bi da sam napravio najjači dil na svetu. Tako da većina vas ni ne zna kakve čarobne stvari vas očekuju za samo nekoliko godina. Poenta je samo da budete dovoljno razvijeni kao osobe, da ih vi prepoznate i da umete da ugrbite trenutak i da od toga napravite svoju veliku priču na kojoj ćete biti ponosni. Plačem koji svi normalni ljudi kad gledam neki tužan film, kad me ostaje žena, otko znam, jebi ga, plačem kad sam tužan, to je, nemam neki dan za plakanje, znaš. Ali plačem često, plačem koji svi vi, nemoj da mislite da ja ne plačem. Mene stvarno svašta ume da rastuži. Gomila stvari koje vidim na televiziji, neka tužna vest, neka tragedija, teroristički napad, plus ove privatne stvari. Tako da jednom reći plačem 5 puta nedeljno, razumiješ, to je otprilike to. Što se tiče Karleuše, ja sam baš rekao ovim ljudima koji su spremali ovaj skup da je vrlo zanimljivo uvek studentima dovode kao neki ljudi da im pričaju o uspehu i onda obavezno neko pita nešto o Karleuši u prva 2 pitanja. Ja ću ti reći otvoreno stvari po pitanju nje. Ja mislim da je ona i ljudi slični njoj, da su oni otrov za naše društvo, da zaista truju decu i omladinu nekim vrednostima koje nemaju veze sa životom i da je njihova ultimativna poruka da sve žene treba da nađu bogatog muža, spavaju sa njim i nose Louis Vuitton. Ja to ne podržavam i na našoj estradi ima ta neka kao politika vrana vrani oči ne vadi, pa tu dok se ja nisam pojavio, oni su svi silno uvažavali jedni druge. I za mene, kada sam krenuo da radim, ona je dala neku izjavu, taj zli patuljak i njegova ružna porodica ješće iz kontejnera kad se ja budem pozabavila njegovom karijerom. Pa sam ja tu nešto rešio da joj pokažem da to neće biti tako, razumiješ? I mislim, ne želim ni zbog čega što sam u emisiji rekao o njoj, mislim da nigde nisam lagao, sve je bila istina. Čak i ono kada sam rekao, ja se divim njenom uspehu, ona žena ima karijeru 20 godina, ne veze s pevanjem, to nije uopšte lako uraditi i ona je uspešna, definitivno, ona je ostvarila svoju ambiciju, našla je muža, glupljeg od sebe, što je užasno teško, živi na njegov račun i to je to, jebi ga, tako da nije neuspešna. Znači, ja sam se prve godine možda nervirao zbog tih napada, onda sam shvatio da čim te svi napadaju, znači da si ti na pravom putu, znači da ne pripadaš nikome. Za ono čime se ja bavim, esencijalno je da ne pripadaš nikome. Zato moje šale o politici nikada nisu toliko personalne, više su na funkciju premijera, ja sam ih promenio 3 za trajanje ove emisije i 2 predsednika, tako da je u mom slučaju to nije lično obojeno, jer ako mene pitate, ja mrzim politiku i političare, svi su mi isti. Mislim da su to neambiciozne, neuspešne lopine koje u jednom trenutku nađe utočište u nekoj političkoj stranci, jer sa svojim kapacitetima ništa u životu, ribu ne bi mogli da nađe, a kamoli da nešto naprave i onda kreiraju svoj neki taj truli svet u kome ih sad već ima sasvim dovoljno, čak i previše ako mene pitate, i u tom trulom svetu ostvaraju neke svoje ambicije i neke svoje budalaštine. Da, nemojte brinite, mene samo jednom zovu na predavanja. Niko me nikada nije zvao 2 puta.